Portretu Plus predstavljam vam poznate ličnosti, manje poznate ličnosti i potpuno nepoznate ličnosti koje imaju i itekako šta da kažu. Odlučila sam da vam ovoga puta predstavim novinarku Evu Čubrović, zatim Bratislava Petkovića koji ima zanimljiva interesovanja i kreatorku Milenu Radović. Dobrodošli u vaš Portret Plus. Gošća ovog Portreta Plus je novinarka Eva Čubrović, koja piše za brojna izdanja. Slikajući njen portret, svakako ćemo nešto više saznati i o svetu novinarstva. A vidjet ćemo i da li možda i šta to novo planira Eva i da li možda ima neki skriveni talenat ili talente. Eva, novinarstvo je, da kažem, vaša život, vaša karijera. Kada ste, jedno 15 godina. Je tako, ali kada ste i kako zapravo shvatili da ćete se baviti time? Pa nekako, mislim, kod mene sve slučajno bilo u životu, bez obzira što sam završila Zemunsku gimnaziju i taj neki novinarski smer koji bi trebao da opredeli me ka novinarstvu, ali sam otišla na prava, stigla do apsolventskog staža i onda pomislila, ajde, možda malo da probam sa strane nešto da radim, neki zanimljiv posao i eto je ostala tu. Zaboravila na prava i ostala u svetu novinarstva. Ali kakva je to profesija? Jeste vrlo stresna. Pa je, mislim, ja nisam u dnevnim novinama, pa tu donekle imam manju dozu stresa nego kolege koje rade danas za sutra, pripremaju vesti i to je, sigurno sam mnogo stresnija od ovoga što ja radim. Mislim, ima stresa utoliko što, eto, mislim, znate i sami, ono, da li će vam gost doći, bez obzira što je obećao i što ima dobru volju, mislim, možda saobraćaj, možda, ne, šta god. To je jedna stvar, pa treba popuniti to neko prazno mesto. Pa ne znam, mislim, u principu ja sam dosta odgovorna i onda... A vi jeste, ali... I onda tako... Ali gosti... Na stranu sad sagovornici, ali onda nekako gledam i da to bude, pošto ima dosta izdanja, pa da se svi rokovi ispoštuju, pa da to budu različiti sagovornici, pa da se isprati ko je trenutno aktuelan, koje su emisije trenutno u prvom planu, pa onda neki ljudi koji se tu pojavljuju i tako. Da. Ima raznih nekih segmenta. Pa jest. Pa ima zanimljivih ljudi svakako koji se ne slikaju često, a imaju i takako šta da kažu. Slažem se sa tim. Ali, Eva, nekako, rekla sam, za brojna izdanja pišete, pa tu je, ne znam, Moja beba, pa onda... Pa bili ste i vi u tim novinama, zar ne, ali tako prošlo je godine. Ali meni je to interesantno, pošto uopšte, rekao, pišete za brojna izdanja koje su potpuno različite. Kako je to onda, znači, prebaciti se iz jednog faha u drugi, iz jedne priče u drugu? Pa dobro, sad mislim, to je već stvar iskustva i nekog profesionalizma, ali mislim, tu negde se neki sagovornici ponavljaju koji su bili u Joyu, pa su možda u Bebi, pa nekako i znamo neku njihovu priču, a opet imamo i tematska pitanja, pa sad. Da. Hoćemo malo da prelistamo Joy. Da, kako da ne. Evo šta ima nešto zanimljivo. Ovo je novi broj, odnosno trenutno je aktualno, ali je za par dana već novi broj u prodaji. Ovde nam je lepa Malija Kilibarda ispričala razne stvari od toga gde putuje i s kim voli da putuje. Što ona je poznata po tome da obilazi zemaljsku kuglu uzduž i popreko, ali je pričala i o Nezi i o momcima i raznim nekim stvarima koje će zanimati čitateljke. Šta je ono što još interesantno? U ovom broju, recimo... Neki vaš možda tekst? Pa Marija Kilibarda. Marija Kilibarda je. Radile smo to slikanje u studiju Miloša Nadeždinog i ovu cover priču koja ide na nekoliko strana. A drugi tekst je? Drugi tekst je Ivan Mihajlović, mladi glumac koji je zadobio simpatije pa devojčica poprilično u Vojnoj akademiji. Pa dobro, vrlo je talent, on ima osjećaje za pokret. I dečko je ispričao da nije tek tako došao u ovaj ples sa zvezdama, da voli da pleše, da već godinu i nešto dana vežba argentinski tango, recimo, ali to bi bolje znali. Da, to se baš onako vidi. Moja beba. Moja beba je jako lep časopis, mislim, osim što je sadržajan, osim što za mlade mame, trudnice, ima dosta korisnih informacija, a ovde je moj segment intervju sa poznatom mamom,
Ko je poznata mama ovoga puta? I sad, u ovom broju aktuelnom je Vesna Zakonovića Režina, koleginica sa Radija S i spisateljica. Ona je napisala knjigu Mama ipak zna najbolje. Pa sad, ko je pročitao, shvatio je šta je htjela da kaže. Ko nije, imamo i ovaj dodatak u Mojoj bebi. A inače, u ovom broju se i pobinje Baby Friendly konferencija koja je bila u februaru, na kojoj su bile razne poznate gošće od doktorki pa nadalje. Eva, da li vi imate možda neki skriveni talenat? Tipa kuvanje. Ne znam, uopšte pitamo za neki skriveni talenat, možda neka neostvarena želja. Neostvarena želja mi je da umem da pevam, ali to teško da će da se ostvari, pošto je to ipak talenat s kojim se treba roditi, mislim da se to ne može naučiti. Ali u principu, kroz novinarstvo, s raznim ljudima sretnem razne neke priče, čujem pa onda možda i ispunim to nešto što bih želela da znam, mimo onoga što me inače zanima. Ali koja vam je možda neka neostvarena želja u smislu da biste voljeli sa tom osobom da uradite razgovor, intervju, a još niste? Pa ne znam, to je o tom potom, ali nekako ja kažem da svaki sagovornik ima zanimljivu priču. I ako vi želite da ga saslušate ili ako mu postavite prava pitanja, dobit ćete jednu lepu priču, zaista. Da. Hvala, Eva. Evo, bila je ovo Eva Čubrović, a mi idemo dalje. Ja još imam dva gosta za vas i zato ostanite uz vaš Portret Plus. Sljedeći gost je Bratislav Petković, ali to nije onaj Bratislav Petković, bivši ministar kulture, ali ovaj Bratislav Petković i ovaj gospodin imaju i neke sličnosti u tom smislu što mnogo vole automobile, zapravo oldtimere. Ja sam dobro rekla. Da, tako. Ali jel vas mešaju kad kažete da ste Bratislav Petković, malo, mislim, kad vas ne vide, nego samo vaš potpis, pitaju jeste vi ministar bivše kulture ili... Dešava se, da. Još su nam interesovanja slična, pa onda... Da, da. A jesu mislili možda da promenite zbog toga ime ili... Ne. Dobro. Kako je to vaše interesovanje, odnosno kakve su to vaše interesovanje zapravo? Pa, moje interesovanje, ja sam spojio lepo i korisno, sticajem okolnosti sa svojim ocem i još par ljudi koji su zaposleni. Počeli smo da vršimo restauraciju oldtimera. Prvo smo krenuli 2008. godine, radili smo restauraciju jednog opera Olimpije iz 53. godine i onda 2009. godine počeli smo da radimo jedan ozbiljan projekt, restauraciju Alfa Romeo Spider iz 70. godine. A kako dolazite do tih oldtimera? Vlasnici vozila su uglavnom dolazili do nas i onda su nam ponudili taj posao, naravno to je dosta ozbiljan posao i onda smo mi to prihvatili. Ali on iziskuje određeno vreme. Kako to kažete, ozbiljan posao? Kako to izgleda? Koliko vam je potrebno uopšte vremena? Pa konkretno na ovom projektu smo radili 5 godina. Ali ne u kontinuitetu. Radili smo jedan sklop, zatim drugi sklop. Onda smo imali te probne vožnje, pa je vozilo otišlo do Švajcarske, odakle i jeste vlasnik tog vozila. I onda je se vratilo ovdje na još... Znači u voznom stanju? Da, u voznom stanju. Da, sva vozila su u voznom stanju. Sva vozila su u voznom stanju? Da, ja sam mislila da ih možda negde izlažete ili... To uglavnom vlasnici vozila izlažu kada imaju neke manifestacije. Da. I jedrenjaci su, da tako kažem, vaša ljubav? Da, jesu, ali još nismo počeli da vršimo restauraciju i remont tih jedrenjaka, ali ko zna, možda se i to dogodi. A, jeli? A, dobro. Volite i da putujete? Da. To vas opušta ili? Da, i uvek neko novo saznanje, novo poznanstvo. Da. Gde ste do sada bili i koje vam je, recimo, neko putovanje baš ovako bilo specifično i možda drugačije? Drugačije od nekih mojih uobičajnih putovanja je ipak neko specifično i kultura i narod Egipat. Tu često provodim vreme. Vi ste mašinski inženjer, je li tako? Da. I kada ste i kako uopšte počeli da restaurirate automobile, ako sam dobro izgovorila? Da. Je li to, rekli ste, zbog oca ili kako? Pa si sam okolnosti imao tad isto mašinski inženjer, pa smo krenuli, a inače ja sam iz Čačke, tu imamo jedan ovako veoma dobro uređen servis. I onda su vlasnici svojih vozila došli na ideju imajući od svojih roditelja vozila i onda su nam ponudili da mi krenemo u taj projekat i mi smo krenuli i onda je se to pročulo u našem kraju. I onda smo tako se krenulo na tu ideju restauracije tih vozila. Šta dalje? Koji su neki vaši dalji planovi?
Planovi postoje, ali to sve zavisi od vlasnika vozila, jer restauracija može da traje od 5 do 10 godina. I to je dosta kompleksan sistem kada se krene tu proceduru, tako da istiskuje dosta vremena. Je li to i skupo? Da. Jeste? Jeste. Jeste, da. A dobro, ima li dosta tih zaljubljenika uopšte u oldtimere? Da, ima. Ima, ljudi dolaze, ali opet, kao malo što ste spomenuli, skupo je. Pa mnogi ljudi onda i, nažalost, odustanu od toga. Ali uglavnom ljudi van teritorija naše zemlje su neki naši klijenti bili, nadam se da će biti. Da, i zadovoljni su. Da, jesu. Da li imate možda još neko interesovanje, možda još neki talenat osim ovoga? Pa ja mislim da sam ovaj svoj talenat iskoristio i da ću ga iskoristiti i da ono što radim volim. Mislim da je to najbitnije od svega. I vojna vozila vas također interesuju? Da, da. Mm-hmm. Naravno, kako dolazite do njih? Još konkretno nismo krenuli u proceduru remonta tih sredstava, ali nadam se da će to u nekoj bližoj budućnosti biti. A jeste razmišljali o tome da isto tako napravite neku izložbu, vi inače živite u Čačku, da, tako da, i to bi da. Možda bilo mnogo zanimljivo, tih oldtimera. Da, moguće je postala tendencija gradske uprave grada Čačka da se to uradi, mislim da je se uradilo, ali zašto da ne, možda neku bližoj budućnosti to uradi. Da. Hvala vam. Evo, bio je vam Bratislav Petković, a ja imam još jednu gošću za vas, modnu kreatorku, znači sada idemo malo u svet mode. Vi i dalje gledate Portret Plus, mi smo i dalje u Muzeju Narodnog pozorišta. Vaša i moja sljedeća gošća bit će Milena Radović, kreatorka. Ali ajde prvo da idemo u Novi Sad, gde je 25. aprila predstavljena njena nova kolekcija u okviru Serbia Fashion Weeka, pa ćemo onda da razgovaramo i slikamo portret Milena Radović. Videli smo novu kolekciju Milene Radović, a sada ćemo da slikamo i njen portret. Milena, najprije gledalacima Portreta Plus da kažemo nešto više o vašoj novoj kolekciji koju smo videli 25. ali u Novom Sadu. Jeste, upravo novi, da kažemo, Fashion Week u zemlji Srbiji, Serbian Fashion Week, znači u Novom Sadu. Sada smo se malo dislocirali iz Beograda. Jedan zaista ovako lep projekat, međunarodni. Imali smo prilike da vidimo učešće stranih kreatora, što je za nas dizajnere bilo veoma značajno, naravno, negde da se malo uporedimo, da se družimo, i bilo je jako uspešno za sve nas koji smo učestvovali u toj priči. Ja sam predstavila novu kolekciju, Baleto Balare, da. I ja sam u novoj, ja sam u novoj haljini, Milena Radović. Evo, pošto imamo prilike da vidimo, kolekcija, znači, pre svega namenjena dami sa velikim D, negde, da tako kažemo. Baleto Balare i sam naziv kolekcije, u stvari, znači, igrati igru. Sad ovde je to malo dvosmisleno. Danas žena igra više igara u svom životu, treba proći kroz taj život, savladati sve obaveze koje on stavlja pred ovu damu današnjeg doba i sačuvati svoj identitet i, da kažemo, polnu određenost, jel? Tako da, ovo je bila inspiracija 50. godinama, znači kolekcija je negde delom u nekim življim bojama, opet vidimo da taj figura gore je istaknuta, naglašena, dole vidimo taj romantični naboj u različitim varijantama i to bi bilo neko predstavljanje dame koja može da pronađe sebe u tim modelima, znači koji su oscilirali u bojama od nekih oranž, lila varijanti, pa prelazimo u neke krem, nešto smirenije, kombinacija sa crnom, a posle toga ulazimo u neizbježnu crnu varijantu, uvek tako neophodnu kada krenemo u noć. Da. Kakvi su komentari? Ja sam zaista zadovoljna, s obzirom da već smo videli po aplauzu koji je bio te večeri, doduše meni su preneli više nego što sam i sama čula. Zbog uzbuđenja. Zato što smo mi kreatori uvek u backstage-u pa se negde više bavimo kontrolom kako će to manekenki izneti, da li je svaki model na svom mestu. Ali svakako posle toga, onaj kraj kad već ide defile, onda čujemo zaista ono kakav je utisak to ostavilo na publiku. Posle toga komentari, zaista dame su bile oduševljene što imaju prilike da vide nešto što je krajnje ženstveno, negde što je razdragano, negde što mogu da ponesu, znači da to nije scenski kostim, već je to
mode, da tako kažemo, i dizajn koji je u funkciji savremenog odevanja. Ono što je damama koje žele da budu malo drugačije, a ovaj, negde da potpune svoj stil, jako zanimljivo, znači da mogu da pronađu to za sebe. Da. Milena, eto, predstavili smo i rekli nešto više o vašoj novoj kolekciji, ali ajde da kažemo nešto više i o vama, u smislu kada ste počeli i kako da se bavite i kako ste ušli zapravo u svet mode. Vi ste pre svega profesor i radite u školi sa decom. Apsolutno, da. Predajete istoriju. Istoriju, da. S obzirom da sam završila filozofski fakultet, odsek istorija, ali kada imate negde više talenata, da tako kažem, interesovanja još od ranog doba i mladosti, onda ti neki talenti, obično ova kreativna varijanta, počinje da se ispostavlja i ispoljava u vrlo ranom dobu. Tako je meni crtanje, pravljenje, želja da napravim za sebe svoje odevne komade, kao i kod većine kreativnih ljudi i kreatora, da kažemo, počelo da već od osnovne škole. Prvo varijanta da to napravim nešto potpuno drugačije za sebe. Naravno, posle toga već to počinje da prelazi u druge oblike stvaralaštva, negde pravljenja nakita i još dok sam bila u srednjoj školi, izlaganje po nekim galerijama, a opet je istorija i tu širinu koju nam ona pruža uvek bila negde velika moja ljubav. Tako da je bilo teško odlučiti se u datom trenutku, jedan i drugi fakultet bi bili previše zahtevni da se istovremeno pohađaju, tako da sam nekako odlučila se za istoriju, a ovo je nešto što je uvek bilo deo mene i što sam uvek radila i uz fakultet. Tako da će pre 8 godina prvom kolekcijom koja je prikazana u okviru Fashion Weeka u Beogradu, Fashion Selectiona, početi, da kažemo, negde to javno prikazivanje onoga što ja stvaram, da kažem, da karijera dizajna. Ali šta vas inspiriše? To je ono pitanje čuvene koje svi nekako novinari postavljaju. Pa, inspiracija je svuda oko nas, zaista svuda oko nas. Ja kažem, stvaram za ženu, znači ona je taj neki element kome se uvek obraćam i uvek je ona u centru te priče. Ali inspiracija je u epohama koje su iza nas. To je dobro što imate i dobru osnovu i istoriju. Tako da je jako dobra, da kažemo, simbioza te moja dva interesovanja i dve profesije, da tako kažem, što opet, naravno, mnogo toga u okviru svega mi pruža istorija. I inspiracija može biti u mnogim damama značajnim, u našoj prošlosti, u muzici svakako, jer muzika je takođe jedna velika ljubav, jako bitna kada prikazujemo naše kolekcije, jer je ona negde jedna nit koja će vam podići tu priču, a onda opet balet, evo ovom prilikom, znači različite oblike umetničkog stvaralaštva, priroda oko nas, mnogo toga inspiracija umetniku, zaista. Da li ćemo novu kolekciju videti uskoro možda i ovde u Beogradu? Ne znam, razmišljam o tome, možda su ipak Novi Sad i Beograd previše blizu, ali svakako pripremam već novu kolekciju za novi Serbian Fashion Week i eto. Da, i nadam se da ću ja nagovoriti Milenu Radović da ona predstavi svoju novu kolekciju ovde u Beogradu. Hvala Milena, evo u današnjem Portretu Plus pričali smo malo o novinarstvu, o automobilima i evo završavamo sa pričom o modi. Bio je ovo još jedan Portret Plus, ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam, vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. Vi svakako ostanite uz vaš Sky Plus.